Čačka iz Svilajnca i mi kao futboleri trebali bi prvi da mu pomognemo i zato smo i došli danas da odigramo ovaj turnir za njega i da prikupimo što više novca i sredstava za njegovo lečenje. Prilikom zahvaljujem svim učesnicima ovog turnira, ima 14 ekipa, turniru su se odazvali i uplatili kotizacije svi klubovi Fudbalskog saveza opštine Svilajnac. Imamo gosti iz Porodina, Jagodine, Kragujevca, ljudi koji su čuli ovaj naš apel. Sav prihod od današnjeg turnira ćemo platiti na račun za lečenje Davida i moram još da pohvalim Fudbalski klub Vinograd Crkvenac koji je nedeljnu utakmicu gde su igrali, bio je derbi Vinogradar Crkvenac Inđević Grabovac, sav prihod od ulaznica su uplatili u dobrotvorne svrhe negde oko 25-6 hiljada. David jeste već fudbaler naš, registrovan je kod nas u Fudbalskom klubu Radnički i normalno svi smo uz njega, dajemo podršku. Zdravo Davide, želeo bi da brzo ozdraviš i da se opet vidimo. Davide, želim ti brzo oporavak i dođi s nama da igramo fudbal. Igramo folklor za Davida. Da bi novac bio za njegovu operaciju. Da me gledate u uniformi, želim nešto da vam kažem, što je vrlo bitno da znate da samo 10% policajaca ide u raj. Da ih ide više, to bi bio pakao. Davide, brate naš, ne brini, bit ćeš dobro, vjeruj mi, ja sam vjerujući čovjek. Svi radimo onoliko koliko možemo, a mislim da možemo i više. Ajde se potrudimo malo svi, ono što je za nas malo, za drugoga je veliko. Apel ljudima, svi braći i sestrama u Srbiji, nije David jedini, ali ovo je trenutno priča o Davidu. David je, nažalost, ima mnogo Davida u ovoj zemlji. Ajmo svi malo zajedno i bit će sve dobro. Do sad smo uvek svaku humanitarnu akciju podržali, bar moje kulturno-umetničko društvo, Stanac Inđić vojska, i uvek ćemo. Žalost je što ne pomažemo za nešto srećnije, da nema tih bolesti, ali David će biti dobro. Mi smo svi uz njega, podršku svih drugara ima, upoznaće ga sigurno kad dođe nam on iz Turske. Davide, drži se, svi smo uz tebe. I svi te mnogo volimo. Košarkaški klub Svilajnac se uvek odaziva, odnosno pravi te akcije za pomoć drugima. To je nešto što po čemu smo eto prepoznatljivi, po toj nekoj volji da uradimo nešto za ljude kojima je potrebno. Ovom prilikom organizovali smo dve utakmice protiv ekipa Velike Plane i protiv ekipa Thunder iz Smederevske Palanke, gde su deca imala, gde imaju odlične uslove eto, da malo se druže i da odigraju utakmice pripremne za neku ligu koja predstoji.